pitanjima gledalaca. Mnogo ih je, mnogo su mi interesantno, malo sam prelistao, tako da siguran sam da će biti zanimljiva noć. Naredno pitanje je za Zoricu. Ovo je jedno od zanimljivih. A glasi ovako. Zorice, šta misliš, ko je ispisao flašicu? Lagano. Ajmo da raširimo to. Bilo bi korektno da ustane. Neka bude kao na nominacijama... Digne 5-6 rokov. E, da, neka digne 5-6 na koji sudja. Iskreno, tako bi bilo dobro za Zorka. Ali samo bez psovki, bez nekih ureda. Apsolutno. Pa ja sam to mislila da saopštim... Ajde bre, začepi jednom kad ja pričam život. Dosadan si, stvarno si, nisi više interesantan. Ali mi se sujetom pusti ženi. Pa ne vidiš, Zorica, si ti njima interesantan. Ma naravno, pa samo što su oni meni... Maka voda. Ma, ništa nisam. Ništa voda. Dakle, ko su ti osumnjičeni? Osumnjičeni. Pa sami su se odali. Loša ćirilica. A piše latinicom sigurno. A loši čak. Čekaj, to neko ko piše inače latinicom, nek teo da zavara trak pa je pisao ćirilicom ili nevešto. Tako je, tako je. Zoka je na tome radila. Znači, pošto koriste trula višnja lak skoro sve devojke, taj je pozajmio od nekoga. Što kamera u nas ovom. Da. Ali pazi ove slučajnosti. Poslije nominacija, Zvezdan je popio 4 guarane. Pet. Četiri su bile tu jedna bačena. Ispoređeno i moj šejker ostao ovde. A oni su ga stavili u red za te 4. I okrenuli ka kameri, oni misle da je tu interesantno, pa će sad kamera baš da zoomira. Što piše Zlorka, mene zovu 100 godina, tako. Ti si navikla. Pa mene možda zoveš kako ćeš, kako mene to boli uvo. Molim? Kažemo da nije ništa ni strašno. Što bi bilo strašno, ima pravo da me zove kogod. Ja, naprimer, ne bi te tako nikad zvao. I u najgorim svađama. Rekao si ti meni i gore stvari, treba da se stidiš. Evo, mala, postidio sam se. Taj koji je napisao Zorka legenda, to je Janjuš. Napisao je on... Šta je rekao? Si ti napisao Zorka legenda? Da. To da. Aha, a nisi napisao Zorka? Moram da kažem, da ko? Pa reci, ovde je pitanje, gledalaca njima treba da odgovoriš. Pa reci, pa i sad da pogrešiš tvoje mišljenje. Da misliš da je ova ili ona. Ja gledam da je najbliži gore da me... A što im je toliko... Čekaj, čekaj, Miljana. Vidi kako im je stalo, pa muk. Muk. Pre svega je stalo gledalcima da ovo sad. Gledalcima. Da, mi smo gledalci. Da, ja mislim stvarno da je Janjuš napisao. Janjuš. Da. Znači Janjuš je glavni. Tako je. Osumnjičeni Janjuš je s tim u vezi, iznese svoju odbranu i zaveče. Darko. Dobro večer, Darko. Dobro večer, svim gledalcima. E, da, da mi je pet sa dobro ideju. Koji nam je hint za ovu zagonetku? Da. Za ovu zagonetku je hint... Filipe, hint je Al Capone. Al Capone. Al se uplašio, da. Kint je visoka pre. Miljane, ne psufiraj, majka. Izvali, Janjuše. Ti samo sufliraš kad naučar. Čekajte sad, ljudi. Staviš. Šta radiš? Sufliraš kad si u naučarima. A u naučarima? Ma naravno, izvolite, gospodine. Uđem u naučarima. Izvoli. Me razočarava svaki dan, iz dana u dan. I prosto jednostavno ne mogu da vjerujem da možeš da pomisliš da si ti napisao Zlorka. Majke mi. O srce moje. A znaš zašto? Zato što sam mu nekada ide da baci drkicu. A ne, mislim da je zbog drkice. Nije zbog drkice. Ja stvarno ti to, Zorice, nisam napisao. Niti pišem tom, kako se zove, ćirilicom. Ja pišem latinicom. Ali možda si namerno vidiš da bi zavarao trak. Zašto se zna da ti piš latinicom? Ne, nisam ja toliko, Darko. Darko, nisam ja toliko inteligentan da bi mogao... Ne znam, ja tebe ne bih pocenio. On je probao. Nisam ja toliko pametan da bi ja mogao sad... Da napišem to. Pa probao si, mislio si da si već igrač, ali te raspikala, bar tako ona misla. Da, da, da. Evo, na primjer, ja stvarno ne znam ko je napisao. Stvarno? Ja ne sumnjam ni u koga od ovih ljudi. Pa verovatno došla reporterka. Siguran sam. Meni Mikica sumnja. Evo, sad garantujem da niko od ovih ljudi to nije napisao. Stvarno? Ja znam ko je, ali... Ja najiskrenije, mislim da... Jesi ti pokazala, Zorice, to? Je li to napisano? Jel si to skine? Jel si uspela skinuti? Skinula sam, evo ostali... A gdje je to? Darko, jel to ona pokazala? Jeste pokazala. Ajde, nemoj da lupaš to. Ne lupam, ja stvarno to nisam vidio. To me nije dotaklo, ali vi ste smešni samo ispali, razumeš?
I ne znam šta ste, šta je pesnika hteo da kaže. Ja evo na ovoj strani, na ja ustrugala sa nožem i evo poznaje se ostalo malo ovde da. Bordolaka. Ja ajde, kao prvo, bre, nisam znao da je to tvoj šejker. Stvarno? Da, da, nikad, nisam znao da je to tvoj šejker. Jao, to je tek fora. Da li me, evo, niko me nije video da sam ja to napisao. Aha. Dala si lažnu optužbu kao za sve što me optužuješ ovde. Namer udaraš na mene, Zorice. Namerno, pa ti si jak igrač, čak si rekla da ćeš mi se usreti u život. Vidi, kralju, pošto Ana je sad dobro, je nije više interesantan da mi bude kao projekat, razumeš? Kačim se za jake igrače, a ti si mnogo jak! Kapiraš? Naravno. Kako ne razumeš? I? Kačim se za tebe sad. Razumeš? Na još 50 dana do kraja, moram se zakačiti za nekog. A koga ću nego za tebe? Pa naravno. Pa naravno. Šta? Tako ali... da, Darko, ne bi puno od Zorice da ti dajem na značaj, juče sam ti dao u pabu. Da. Čekaj, da li si ti to uradio ili ne? Ne, debre, Darko, pa da li se zepa, no, nemate se jebama. A da li pa, znaš ko je uradio? Sada ozbiljno evo, da iskreno nikoga vidio nisam. Ma kakvi debre? Ja lično nisam vidio. A na koga ti to liči? Ko je sposoban za tako nešto i kome to može da bude u glavi? Meni to najviše liči, na primjer, na Ivana. Na Marinkovića, na Baraba stara. Realno mi je on nekako najinspirativ, bio iskren, pitao me iskreno, da. Realno on može tako da smisli nešto što će biti i simpatično i onako što te ćete pogoditi. Mene? Pa... tu smo vas čekali, Zorica i ja. Zorica i ja se dovoljno poznajemo. Da jedan drugome to je stvari da ti kažem nikad nismo radili. Mnogo ste divni. Kažem, ja Zorice... To nije moj stil reality. Kažem ja Zorice, slušaj ovo. Rekao, ja ne mogu da vjerujem Zorice da si ti mene obtužila. Kaže ona meni. Vidi. Ja sam Darko, samo... što ne napišemo tri puta da prepozna ruku? Puk, kralja, pičko, to je jedino u pravu što ti je rekao. Kažem ja Zorice, rekao, ne mogu da vjerujem da si me obtužila, da si to napisao, kaže ona. Ti stvarno misliš, ja sam samo htjela da proverim, da vidim da li mi je on prijatelj. Tako je. Tako. Pa vidiš kako ste slatki. Već drugi put me, kaže, izdaje. Da. Sad mi je sve treći, jasno. Treći put. A drugo, da te pitam ja nešto. Sad, kad sam ja priznala, da sam rekla da si ti, a kad ćeš ti da priznaš vezu za Šarmen? Tu je čekala Zorica! Ja čestim zove već neko vreme da, u stavlje, ne znam da si čuti, to niko... Aha. Pa vidjet ćemo, Darko, sad bliži se finale, moramo pred finale. Jest. Pa nećeš namazan si ti ćeš da izađeš solo, pa posle idemo... Sad ćemo vidjeti, Tako da, Darko, ja ću razmislit ću večeras ko može da bude taj gospodin koji je napisao to. Ne bih da se vraćamo sad na veze i koji su tim stvarima. Razmisli. Evo Ivan ima, ja sam našao, izvini Janjoš, ali Ivan ima stvarno tu teoriju. Ja te slušam pomno. Ja ne znam zašto ne zaboravlja Zorica neke stvari. Sad Tamara ima pogrešno shvatiti. Zorica je primetila da smo Tamara i ja u posljednje vreme nekako, što se kaže... Pa jeste, sviđa ti se, ona je deveta koja mi se dopada. I priznaj svoje emocije. Priznaću svoje emocije isto pred kraj. Ali ne zaboravite da Tamara je u nekim situacijama, nemoj se ljutiš, bila Zoričin vodonoša. Dakle, išla je u pub da je sipao vodu. Samo povezujte, pa ljudi sve to napolju vide. Jes. A znaš koliko ste smešni tada? Jer je narod video ko je napisao. Ali Zoko! A vi ste tako smešni sada. Čekaj, Janjuše, nisi shvatila. Nije Tamara kriva. Nego ko je? Mića? Kriva je Tamarina, bivša najbolja drugarica. Bravo! Miljana Popović. Koja joj je uzela šejker dok je Tamara sipala vodu Zorici u pabu. Ostavila šejker na šanku. Miljana, koja često dolazi u pub, nepozvana, obično, uzme šejker, srveđu lanku, napisala, vratila na šank,
i fino. Zorice, jel ti nešto jasnije možda sada nakon ove njihove odbrane? Da li se sada peru zato što su uhvaćeni u laži? Ma naravno, bre, uhvaćeni u laži, bre. Vidi, oni više ne znaju šta će. Od muke. Ne znaju više šta će od muke. Razumeš? Sad mi sam ih totalno prepišala ovako, smešni su kao bioskop. Danas je Mikica bio kulturan, fin, objasnio, sve lepo. A ovaj dečko, umjesto da se skoncentriše na deo ovako lepu devojku, a ne da je gura u neku žensku vezu, gej vezu i tako dalje, da bi zamaskirao paravan, paravan, on uzme i napiše nešto. Šta je pisalo, da što mogu osjetiti? Ljubavi moja. Mislim da je to, Darko. Hvala, idemo dalje. Pitanje za Anu Ćurčić. Kada te Ivana...